Ćao i dobrodošli u novi video za one koji su prvi put na kanalu. Ja sam Tatjana Bosanac, a ovaj video bit će posvećen favoritima, da ne kažem potrošenim proizvodima, budući da se pripremam da snimim ovo već toliko dugo, da sam prosto potrošila neke proizvode. Kad potrošim neki proizvod, to je kod mene 100% valja iz nekog razloga, zato što proizvode koji mi ne odgovaraju, nekako ih odmah sklonim i nema potrebe da ih koristim, zato što imam dovoljno ovih drugih proizvoda koji mi odgovaraju. Dosta proizvoda se tu nakupilo, odlučila sam da odvojim kozmetiku i šminku, danas ću govoriti samo o kozmetici, tako da u narednom periodu očekujte neke favorite i kad je šminka u pitanju, iako je to nešto onako svedeno na minimum i ponavljaju se isti proizvodi već neki period. A što se tiče kozmetike, vrlo moguće da će se neki proizvodi ponoviti koji su i ranije mogli da se nađu kod mene ovde u videima, zato što ih i dalje koristim i dalje su mi dobri, pa što menjati ono što valja. Prelazimo odmah na stvar i krećem od jednog proizvoda koji ste sigurno vidjeli kod mene, a u pitanju je Uriage Eximousse, ova linija koja je namenjena koži koja je vrlo suva, to je krema, ima ovu pumpicu. Obožavam ovo zato što se jako lepo apsorbuje i jako lepo hidrira kožu, lepo upije i pogodno je čak da se koristi u letnjem periodu, iako sam ja mislila bit će mi previše teška u toku leta, međutim ne. Kad sunce malo isuši kožu, koža je potrebna dodatna hidratacija, tako da nanosim ga odmah posle tuširanja, čak dok je koža onako tek vlažna, zato što mnogo bolje upije i koža posle toga onako zaista dugo sati ostane jako dobra. Bez obzira koja druga mlijeka za telo ili kreme imam, kreme imam, ovo je nešto što mi se uvek nađe u kupatilu i ovo njihovo pakovanje mi je super, samo što nenormalno brzo trošim ove proizvode. Neću ići nekim posebnim redom, tako da nemojte mi zameriti. Sljedeće što bih izdvojila je Laneige Lip Sleeping Mask, to je ova noćna maska koju ja uveliko koristim i tokom celog dana. Ovo čudo je teško potrošiti, a meni se nalazi skoro pri kraju. Imate više mirisa, ja imam i vanilu sljedeću da otvorim. Trajaće vam jako dugo, kažem trajaće vam jako dugo zato što je cena malo više, čini mi se da je 2800 i to je dosta para da se izdvoji na proizvod za usne. Međutim, ja sam ga nosila sad na Kopaonik i sve drugarice koje su bile su mazale također, tako da i njima se jako dopalo i bile su u fazonu kao malo i skupo, ali uzet ćemo da probamo, odnosno probale su i kupit će. I znam dosta onih koje su probale, jedna je samo rekla da joj nije nešto posebno, ali zaista ovo je redak proizvod koji se većini žena dopada i odgovara im. Naravno, mislim, pogodno i za muškarca, ali muškarci baš i ne koriste ovaj tip proizvoda. Miris je prijatan, nemate neku težinu na usnama, a vrlo često može da zameni i sjaj za usne. Recimo, ako imate samo onako malo da vam je ostalo od pudera ili korektora po usnama i stavite ovo, fantastično i dosta dugo drži na usnama u smislu da se ne skida. Tako da ovo bi definitivno bio, obožavam i njegovu Water Sleep Mask, ona je već bila u nekim favoritima, pa ajde da ne stavljam i nju i nisam i nešto u posljednje vrijeme koristila, iako je mnogo volim. Laneige je korejski brand i ima da se kupi u Sephori. Ok, dalje. Imam ovdje dve umivalice. Jedna je Body Shop, jedna je L'Occitane ili L'Occitane. Devojka koja je radila za L'Occitane rekla mi je da ga oni tako izgovaraju, međutim francuski brand. L'Occitane nije, toliko znam. Prvo, Body Shop ovaj sa kamilicom trenutno nema da se kupi, gledala sam na sajtu, ali možda će doći, meni je ostalo vrlo, vrlo malo ovog proizvoda. Ima pumpicu, odličan je za upotrebu. Generalno, ja u svojoj nezi, večernjoj nezi, imam skidanje šminke koju uvek radim sa ovim uljanim čistačima za lice, a potom se umivam nekom umivalicom i koristim ovu Biologic Light U. Nju sam potrošila, sad imam novu, o njoj neću govoriti sada zato što prosto ovu sam potrošila. Vrlo je blaga, kremasta, fina, nežna, ali pre svega vrlo, vrlo blaga. Ima aktivne sastojke u sebi, tako da nije mi isušivala kožu, odgovarala mi je, međutim potpuno je drugačija od nekih drugih umivalica koje su mi služile i za samo skidanje šminke. Nije da ona ne skida, skida, međutim da skidam samo sa njom šminku ne bih skinula ništa, ali ja prvo koristim uljani čistač, pa koristim onda ovo i to bude to. Potom skinem tuferom sve to,
onim dečijim većim i ne koristim više ni peškir za lice, prosto sam prestala to pre određenog perioda. Ono što hoću da kažem, da meni umivalice ovog tipa jako odgovaraju, probala sam ove dve, ne mogu da se setim sad, mislim da nisam imala ni jednu drugu uljanu u ovom obliku, imala sam one kao balzame. Vrlo se lako ispiru, što je jako bitno kod ovih umivalica. Kod ove Locitanove uljane umivalice, ona je od Smilja i kad je nanesete u dodiru sa vodom, ja uvek nanosim to prvo na suvu kožu, obe, i potom kad se malo pokvasi lice, ova se pretvara u mlijeko. Vrlo lako se, kažem, ispiru. Meni su obe ove umivalice odlične, što govori i ovaj dokaz koliko sam ih potrošila. Stvarno jedni od boljih proizvoda. I generalno to dvofazno skidanje šminke meni mnogo odgovara i pre svega zato što uljeni čistači dobro skidaju SPF. SPF može da vam zatvori pore, često se to dešava i da bih bila sigurna da je on dobro skinut, da je skinuta sva prljavština sa lica, da je skinuta sva šminka sa lica, ja koristim ove uljene, potom ova kao neka mleka koja su onako relativno blaga i da ne isušuju kožu i tek potom počinje moja nega lica. I da, ove umivalice ja koristim i ujutru, a ove uljane koristim samo uveče, a ove idu i ujutru i uveče, pogotovo kad ujutru sad treniram, zato što umijem se obično, odem na trening bez ičega, vratim se i onda se umijem, prosto ostane znoja, ostane prljavština od vežbanja i tako očistim svoje lice brže. Jel možete da me ispratite koliko brzo pričam? Sljedeći proizvod koji imam, ponovila sam kupovinu, što znači proizvod mi odgovara. U pitanju je Sephorin, ovaj proizvod sa salicilnom kiselinom koji koristim za bubuljice. Ostalo mi je vrlo malo u ovom starom pakovanju, međutim duži vremenski period je već otvoren, tako da sam kupila novi. Koristi se tako što se ne moćka, imate dole ovaj kao puder i uzmete štapić za uši, umočite ga skroz od dole, nanesete na crvenilo, na tu bubuljicu koja vas muči uveče, ne stavljate ništa preko toga i do ujutru se isuši, uglavnom. Nije baš da uvek radi posao, ali u 90% slučajeva zaista radi posao. Imala sam sreću da na jedno vrijeme potpuno očistim lice, znači čak mi je ciklus prošao bez ičega i bila sam oduševljena i bila sam u fazonu šta se desilo sa mojim licem, šta se dešava, i onda se iznerviram kad mi se ponovo sad nešto poremetilo u posljednje vrijeme od zimovanja, da li sam tamo brljala sa ishranom ili šta se desilo, potpuno je nešto počelo da mi izlazi, a baš sam tako i kozmetiku koju sam koristila, znam da mi sve odgovara, sve mi paše, koristim već duži vremenski period i onda sam bila šokirana šta mi sad to izlazi. I definitivno mislim da je do hrane, tako da sad se trudim da malo hranu dovedem u red kako se to ne bi dešavalo. Jer stvarno mislim da je odlika negovane kože, čista koža bez ičega. Nemamo tu sreću svi da imamo, nemamo svi mogućnost možda da kupimo proizvode koji bi bili adekvatni za našu kožu, ali ono što možemo jeste, i ovo govorim, da kozmetika nije jedina stvar koja će vam dovesti lice do savršenstva ili da vaša koža bude kakva treba, kožu želite da imate. To je i redovno skidanje šminke, i adekvatna ishrana, i to da li vi prljavim rukama direte lice, i da li vam je čista jastučnica, i da li je ispeglate, mislim, možda bude brdo nekih stvari, da li koristite peškir, koliko često menjate taj peškir, može da bude gomila faktora uključeno, tako da kad je lice u pitanju, stvarno ja se trudim da vodim računa koliko mogu, ali eto, desi se. Ima jedan proizvod koji sam unela ove godine, ove zime, prvi put u svoju negu kože, koja me prati na Instagramu, zna da je to u pitanju retinol, i ovaj retinol u pitanju je Kiehl's retinol sa 0,1% čistog retinola. Kad je retinol u pitanju, ja sam tu uvijek bila skeptična zato što postoji onaj period perutanja kože, odnosno ljuštenja kože, i meni to bilo, nemam vremena kada mi se ljušti koža. Međutim, ja sam ovaj proizvod uvodila u rutinu vrlo, vrlo, vrlo polako. Prvo je to bilo jednom u 10 dana, jednom u nedelju dana, dva puta nedeljno, da bih došla do tog nivoa da mogu da ga koristim svaki dan, i bio mi je zaista sjajan. U momentu kad sam prestala da ga koristim, krenule su ponovo i bubuljice. On je jedini proizvod, jedini, a imam dobre proizvode,
za koji mogu da kažem da je doveo do toga, recimo imala sam ovde, sećam se, jednu flekicu i ovde jednu, još od leta su mi stajale od nekih bubuljica koje ja, by the way, nisam ni dirala, nego su prosto onako krenule da izbijaju i vratile se i to je ostalo kao flekica. Užas jedan i to je stajalo i ja sam baš išla, sećam se, jesenas na neki tretman i ja kao, možda da mi skinete, i žena nije mogla ni to da mi skine. I retinol je, ja tvrdim, evo, jedini proizvod koji je tu uspeo da mi izreguliše. Fleke na čelu takođe, mislim da on ima uticaj na to, mada ja imam ovde još jedan proizvod, u pitanju je Biologic P50, kultni proizvod koji verujem da ste svi upoznati donekle sa njim. Moje Pigm 400, koji je za osetljivu kožu koja ima problem sa tim flekicama na licu. Ovo je moj drugi tonik koji koristim. Ne bih savjetovala nikome da kupuje bilo šta od ove kozmetike na svoju ruku. Ono što je potrebno jeste da odete u salon koji koristi njihove proizvode i da vam stručno lice preporuči negu koja je adekvatna za vaš tip kože. Znači, to nisu proizvodi koje ja sad mogu da vam kažem, ja koristim ovo, mi je super, i sad vi odete i kupite taj proizvod. Nije 100% sigurno da će taj proizvod odgovarati vama. A ako se zeznete sa ovim proizvodom, možete da dovedete vašu kožu da bude vrlo isušena i da dobijete kontraefekat od onog što želite. Kako sam malo pre rekla da se ovaj proizvod nije perutao, to je zato što ovaj proizvod u sebi sadrži peptide i ceramide, koji zapravo sprečavaju to perutanje lica do kojeg može da dovede korišćenje nekih drugih retinola. Sam retinol dovodi do bržeg perutanja, odbacivanja izumrlih ćelija epiderma, što može da dovede do crvenila i isušivanja. Zato su tu ceramidi da zapravo sačuvaju kožu od isušivanja i dehidratacije. E sad, što se tiče još uloge retinola, olakšava stvaranje kolagena i elastina, što kožu čini još jačom i zaglađenijom. Ima blago peeling dejstvo koje pomaže kad su u pitanju hiperpigmentacije. Kad su mi određeni govorili da koriste proizvod ovog tipa, ja sam zaista bila najskeptičnija kada je bio ovaj proizvod u pitanju i nisam žalila da koristim ništa ovog tipa, međutim, kažem, kako sam uvela, mislim da je ovo jedan proizvod najbolji koji sam koristila, najbolji u nezi, i ako krećete da koristite, koristite vrlo oprezno i vrlo male koncentracije. I ja imam 34 godine i sad sam prvi put počela da koristim proizvod ovog tipa, tako da i to treba uzeti u obzir, da koža koja je mlada, mada uvek treba pratiti stanje kože i da li vam je to zaista potrebno ili nije, možda nije. Retinol se nanosi uveče, tako što ga nanesete, ostavite malo da odstoji, mada ja, kod mene to nekad bude bukvalno 2 minuta, i onda potom nanosim kremu za hidrataciju, serum ili kremu, šta već koristim, i ujutru se umijem, ujutru ga ne koristim. Ali ono što je, ako koristite retinol koji je fotosenzitivan, SPF je neophodan. Ja ovdje imam Kiehl's Ultra Light Daily UV Defense kremu sa 50 faktorom, koja nije komedogena, bez parabena i bez mirise, vrlo lagana gelasta formula, pa vrlo mi je pri kraju. Koristila sam je u periodu tokom jeseni i zime, sad je već potrošena, koristim je na dnevnom nivou, kad koristim retinol nema šansa ću ujutru izaći bez nje, sve ide oblačno i grozno vrijeme kao što danas pada kiša. Tako da, ovo je za mene jedan must have proizvod i prosto kreme za sunčanje nas štite i, mislim, čuvaju nas, čuva kožu i da se ne stvaraju bore, prosto čuva kožu od sunca. Sunce nije isto kao što je bilo ranije i možda te kreme nisu bile toliko neophodne ranije, ali kako je sunce i taj omotač sve više oštećen i nije to više tako zdravo, kreme sa faktorom su bar meni iskreno i nešto bez čega ne izlazim napolje. Ono što je još bitno kod ove kreme jeste da brzo upija, ostavlja mat efekat i da mi pudra posle onako lepo legne na nju i da mi nije preteška kada stavim kremu za lice za hidrataciju ispod nje. A kremu koju koristim, i pada sve. Krema koju sam potrošila je ova Drunk Elephant proteini polipeptide. Ok, ova Drunk Elephant, verujem da svi znate koja je krema. U pitanju, sjajan sistem otvaranja kreme, osim što ne znate kada je kraj. Evo, gotova je. Samo me jedno jutro ovako iznenadila. Ima da se kupi u Sephori, ovaj brend je konačno postao dostupan i u Srbiji. Jedna od najboljih krema za hidrataciju lica koju sam ja imala. Koristila sam je povremeno samo ujutru,
povremeno i ujutru i uveče. Dobila sam jednu preporuku, mislim, dobila sam preporuku od moje drugarice iz Pule, koje sam letos nosila dve ove kreme. I onda sam odlučila, ajde, ako Nini odgovara, probat ću i ja. Kad ono, odlična krema, zaista. E sada ovde piše Pygmy Water Lily. To je u stvari ekstrakt matičnih ćelija vodenog ljiljana koji ima ulogu da umiruje kožu. A peptidi grade proteine u koži, između ostalog kolagen i elastin, i zapravo pomažu da se voda zadrži u koži, da koža deluje elastičnije i jedrije. Inače, još jedna stvar koju sam zaboravila da vam kažem. Kad se koristi retinol, određene kiseline ne smeju da se koriste. Tako da recimo kad koristim retinol, onda izbacim u nekom momentu ovaj tonik, zato što prosto ima neke sastojke koji ne odgovaraju retinolu. Kada sam tražila da li uz retinol može da se koristi ova krema, može da se koristi. Ono što još volim kod ove kreme jeste da je vrlo lagana, nemate osjećaj nikakve težine, i ja sam je koristila u kombinaciji sa serumima i sad ću vam pokazati koji serum sam potrošila u cugu. Znači, kako sam ga otvorila, tako mi je toliko prijao da sam ga koristila sve vreme, i obično se meni dešava da mi neka krema bude previše teška i da ne mogu da koristim uz nju i serum. To nije slučaj sa ovom kremom, zato mislim da bi bila idealna i u toku letnjeg perioda, i deluje mi da je pogodna zaista za sve tipove kože, što je vrlo retko. Sljedeći proizvod koji imam u pitanju je ovaj Kiehl's Hydro Plumping Serum Concentrat. Zaista retko nađem serum koji može da ide ispod kreme, i kad sam probala ovaj, na prvi utisak mi je onako bio da je baršnost, taj finish ja ne volim, međutim pogrešila sam. Ovaj serum je izuzetno lagan, onako više ima neki vodenkasti efekt kad ga stavite, jako brzo upija i pogodno je da stavite bilo koju kremu na njega, bar sve kreme koje sam ja probala, koje su onako da kažem i jače malo, su bile savršene u kombinaciji sa ovim proizvodom. Nije mi izazvao nikakve iritacije, ništa, nikakve nepoželjne efekte, bio mi je sjajan. Ovo je nova formula ovog seruma koji već postoji na tržištu. Samo je ova formula sada sa epidermalnim hidratacijskim hialuronom, koji zapravo boostuje vašu prirodnu hialuronsku kiselinu u koži i na taj način vezuje sve kreme posle dobro da njega, da kažem kasnije i šminku. Vrlo lagan, čini mi se da nema miris, potrošila sam ga, potpuno je prazan. Kad potrošim proizvod, ja kažem stvarno on mi je odličan. Ovdje ima 50 ml i meni zaista odgovarao, onako baš. Sljedeći proizvod je uveliko već potrošen kod mene, ali hajde da ga spomenem, zato što sam koristila i njihov serum za lice i ovog puta sam imala Clarins Double Serum Eye za područje oko očiju. Ista bočica kao i kod onog seruma koji govorila sam ranije o njemu. Znači, imate ovako, ide na pumpicu, međutim imate ovdje da dozirate koliko želite proizvoda da izađe na ruku. Ono što je najveća mana jeste što i kad se stavi na tu manju kapljicu da izađe proizvoda, izađe previše proizvoda, i mislim da sam ga zato onako potrošila relativno brzo. Jako mi je prijao. Neću vam sad govoriti o sastojcima samog ovog seruma. Ovo je opet ona neobična bočica sa dva seruma u jednom, koje kad koristite oni se pomešaju. Meni je odgovarao zbog ovih kesica ispod očiju, zbog podočnjaka, zbog umora, i dovoljno mi je hidrirao to područje oko očiju. Znači, kad ga nanesem, vrlo lepo upije, vrlo lepo korektor legne na njega, i bio mi je jedan od najboljih proizvoda za područje oko očiju koje sam koristila definitivno. A potom imam jedno ulje ovdje koje sam kupila na preporuku jedne prijateljice iz Amerike, i ona mi je donela taj proizvod pošto nema da se kupi kod nas. To je neka strana blogerka, to je njen brand, u pitanju je Feelist, tako se zove. Ostavit ću vam link ovog ulja ukoliko ste u mogućnosti. Ulje je malo skuplje i mislim da je cena ovog ulja oko 100 eura, međutim ja ga ja ga koristim ponekad u toku dana, ponekad uveče, i kad ga stavim, često ga stavim samostalno. Znači, kad hoću da mi koža nekako odmori, da ne stavim sad retinol, serum, kremu, trala, dalje, da gomilam proizvode na svom licu, ja ponekad stavim samo ovo ulje. Čak dodam u njega mrvicu vode, ono otprilike jednu kapljicu vode, čisto da se lakše razmazuje, iako se već samo po sebi lako razmazuje. Fantastično je, nisam imala nikakvu negativnu reakciju na ulje, ja generalno jako volim ulja, ali mi ne prijaju sva ulja, naravno. I ovo je ulje koje, ja ne znam, moja prijateljica koristi samo njega ujutro i uveče i ništa drugo ne stavlja. Pogodno je recimo i kad u toku dana sad imate šminku, idete, odnosno
imam kremu za lice, nemam šminku i sad to tako satima sam bez šminke i onda samo dodam malo tog ulja, stavim puder i lice izgleda toliko lepo, sija, toliko ima taj neki gloji efekat, toliko koža deluje zdravo sa njim, dovoljno hidrira kožu. Trenutno imam vrlo slično ulje brenda Eridan, koji je naš domaći brend i koji treba da počnem sad da koristim, samo sam prosto htela ovaj, evo vidite koliko sam ga potrošila, dovoljno da mogu da steknem neki utisak kakav mi je, izuzetno je pogodan, znači pogodan je čak i da se koristi recimo ukoliko stavite kremu za lice ili serum pa da nanesete njega posle, da vam on bude taj neki finiš pre recimo kremi sa faktorom. Meni onako zaista, zaista odgovara, ali ja kažem, ja volim te uljene proizvode i to mi onako baš mnogo prije. Samo da vidim da li sam je nešto zaboravila ovde. Da, imam ovu Dr. Jart Cica Pear kremu, o njoj sam već govorila. Ovo je zelena krema koja postaje krem, onako menja boju zapravo na neki, na neku bežikastu nijansu i krema koja može da vam zameni i puder ukoliko ste svetlijeg tena. I ukoliko imate male nepravilnosti na licu, ona će pokriti te male nepravilnosti na licu, a pogodno je recimo da se stavi i ispod pudera, ja nekad volim da je stavim. Međutim, krema kao krema nije dovoljna samostalno zato što vam je potrebno i da stavite nešto za hidrataciju. Znači ona je više taj neki kao neka baza za lice, ona je više za neko ko ima problematično lice, ko ima crvenilo na licu i neke iritacije, da umiri kožu i da malo to prekrije. Jedan od omiljenih proizvoda, volim da koristim i zimi i leti. Ja je najčešće koristim tako što preko nje ipak stavim neki vrlo lagan puder da prosto koža malo dobije tu neku nijansu, pošto ja volim mrvicu tamniju nijansu pudera, tako da ona mi je malo svetla. Zapravo nije svetla za mene, meni je svetla, ali recimo ko ima izrazito taman ten, mislim da mu neće odgovarati, zato što prosto morat će malo da nadogradi to nekim puderom, ali lepo umiruje kožu, lepo deluje na kožu. U pitanju je korejski brend Dr. Jart, od kojeg ja imam brdo proizvoda i brdo proizvoda sam probala i zaista su sjajni. I imam ovdje još jednu masku za lice koju koristim jednu nedelju ili jednu 10 dana, u pitanju je Nuance brand, brand koji ja mislim da ima samo da se kupi u Dr. Max apotekama, zlatna maska od Chilibara koja se koristi za zatezanje lica, mnogo lepog mirisa i nju stavim tako kad mi treba malo da se, kad sam umorna jako i kad mi je koža tako, umorna ja, umorna koža i to se sve vidi i onda kao daj malo da se zategnem, daj da se zatežem ovim kremama da ne moram da radim ništa, boc, boc. Šalim na stranu, nadam se da ste uživali u videu, ja sam pokušala ovo da skratim koliko god je moguće, međutim teško je sve ove proizvode, garant sam nešto zaboravila i sad ću se iznervirati, da, već mi jedan proizvod pada na pamet, ali nema veze, bit će ovaj prilike, ja se nadam da ću snimati redovnije, ljubim vas puno, pišite mi šta ste probali od ovih proizvoda i šta vam se dopada i ljubim vas puno i čujemo se uskoro. Mua! Gledamo se uskoro.